godina, koliko ima, prije 5-6 godina, Zoran je imao namjeru da napiše popularnu knjigu. Nešto kao Umberto Eco, tako da, sam ja da, shvatio. I Zoran je mene ocijenio da sam jako dobar prosječni građanin, njegov dobar poznanik i prijatelj, i on je mene zamolio da ja pročitam tu knjigu. On nije tražio od mene recenziju, ja nisam taj kapacitet, ali me zamolio da pročitam i bilo mu je vrlo važno moje mišljenje. Ja sam pročitao knjigu gdje sam se još i dobro napatio, obzirom da je popularna, i rekao sam Zorane, ja sam vrlo malo shvatio. Ali evo, a tema mi je bliska, to su, hajmo reći, možda i neke dodirne točke koje imam ja s profesorom. Dakle, održivi razvoj me također interesira, doduše sa nekog stanovišta moga, je li onaj. I tako je to bilo. Ja mislim da je knjiga vjerovatno izvanredna kao i sve druge Zoranove knjige, ali popularna nije. Biće, ali biće. Slažem se.